Ćao ljudi, pošto je puno vas tražilo da snimim tutorial, odnosno kako da radite kući ili u nekoj teretani vežbu belt squat, pošto većina naših teretana nema mašinu za belt squat. Dakle, treba će vam kaiš za propadanja. Ovo je kaiš za vrat koji sam imao, ali je pukao i sada ga koristim kao kaiš za propadanja. Ima više načina na koje možete da uradite belt squat. Dakle, možete da stavite dva stepera ili dve kutije nešto. Dakle, kutije bi išle ovuda, ovdje bi išao lanac, tegovi i ovdje biste vi stojali na te kutije odignuti spoda da bi tegovi imali mesta da idu. Jer ne možete na ravnom podu da radite, jer ja sad kad bi čučnuo, tegovi bi samo udarili o pod. Vidite, još jedna od varijacija koju ću ja danas pokazati, to je s ovim T-bar dodatkom. Pa sad ću vam pokažem kako da setupujete sa T-bar dodatkom da uradite vežbu belt squat. Vežba belt squat je odličan zato što trenirate noge i kukove bez da stavljate šipku na leđa i na kičmu i ne opterećujete kičmu, već sam kaiš tegli vašu kičmu zato što vuče dole. Pa evo, pogledajte kako na T-bar dodatku sa šipom da uradite belt squat. Znači, stavite tegove i zakačite sebe za rukav šipke ili napred stanete. I to je to. Evo vidite sada da možemo da treniramo noge bez da stavljamo opterećenje na kičmu. Tako da ljudi, eto to je to, lupite subscribe, ostavite u komentaru šta mislite i zahteve za još neki od video tutoriala, tako da čujemo se u nekom narednom videu, pozdrav!